dragi prijatelji, dobrodošli na Martine za dušu. Ovaj Martine će biti posvećen ženama koje se potje. Ja moram da primetim da su žene u 21. veku iz nekog razloga postale dominantne i sve prisutne. Zašto je došlo do tog preokreta i kako je došlo do tog preokreta i da li su žene u 21. veku dobile ili izgubile sa ovom ulogom? Ja sam, da vam kažem, u nekom smislu zapitana na tom pozicijom žene, zato što sam i sama žena, majka i znam svoju ulogu, pre svega majke, a onda promišljam i svoju ulogu osobe kao društveno biće. Da li je žena koja je društveno angažovana dovoljno majka, odnosno dovoljno brine o svojoj porodici, ja to zaista ne mogu sada da kategorički tvrdim. Ono što znam da jeste žena oslobođena različitih stega, ali da i u tim momentima ona mora da ima svest o tome da je njena uloga zapravo uloga majke i žene koja čuva porodice, čuva rodništvo. Večeras ćemo imati, osim muzike i poezije, i predstavljanje 4 žena koje su svoj život posvetile porodici, otadžbini, umetnosti i nauci. Prva će biti kneginja Milica. Nakon nje će biti njena ćerka Olivera Lazarević, onda Katarina Ivanović, slikarka, koja nije bila rođena u Srbiji, ali vrlo je značajna za kulturu Srbije u 19. veku, i na kraju će biti moja koleginica, izuzetna žena i prvi akademik, filozof, književnik Isidora Sekulić. Večera sa mnom će, kao i treba 2 puta, biti 3 izuzetne dame. Za početak otvorit će veče glumica Andrijana Stojković sa pesmom Kacenaginica. Nakon nje će biti Jelena Krasić-Mihajlović kao klavirska pratnja i vokalna solistkinja Jovana Stojanović. Ja sada prepuštam svoje mesto Andrijani. Andrijana, izvoli. Aga je rekao. I to je sve. To je i optužba i presuda i zakon. Da sam mu došla, rekao bi da sam pohotljiva. Ne bi ni priznao da sam došla zbog njega. Viš da kuja osjeti vojnički znoj. Zar se ja nisam samo preklopila
poklonila običajima ove zemlje i vere. A ko te običaj čuva do Hasanaga? Sedeći ovde, ja sam njemu obraz čuvala. Zar zbog toga da mi dete oduzima? Bože, kako se sve to promenilo. Da se budim na mestu na kojem nisam zaspala. Sedim, držim ruku u krilu, gledam je. Strepim šta može moja ruka da mi učini. Da je bar neki Bog. Nego moj Hasanaga. Ne treba meni utega. Meni treba da razumem zašto. Zašto? To mi grami u glavi. Da mi glavu raznosi. Zar se snaga nije dokazala ako se zlom nije dokazala? Šta kažeš? Nema moga braka sa Hasanagom. Ne postoji. Sprisna. Ni onih 7 godina ne postoje. I moje dete ne postoji. Ja budala. Patim. Plačem. Ti uredio da ne postoji. I Hasanaga, kažeš, popisao. Sad je sve u redu. Možemo i da pevamo. Imamo Ilmi Haber. A šta ću s njim? Ne pokaži mi taj Ilmi Haber, Allahati. Može li ona rano da se primije? Mogu li ja taj Ilmi Haber da podajim? Meni detljavci se otržu, znaš li to, moj brat? Moj Pintoroviću! Meni je Hasanaga noćas uzeo dete, ti bi danas da me udaje. Te mudrosti nema ni u ludilu. Vidiš li, Efendiju? Nije ni moja ludilo najveće. Izgubila dete, izgubila pamet. Šta su oni pamet izgubili? Šta sam ja njima? Đule kojim jedan u drugog pucaju. Ni to. Sitna sam ja. Toliko nemoćna. Da se nemoći ovo stidim. Mi smo u Alahu mnogo božci. Koliko Agebegova, toliko bogova. Svako njih misli da mu Allah sluga. Da Allah nema drugoga posla, nego da njemu daje za pravo. Oni ti kraj Allaha prema sebi. Da Allah košulja. Ne svetli ništa ni u kući, ni na sokaku. Neko sa nekim o tvojoj sudbini razgovara u mraku, ti ne znaš, ne vidiš, ne čuješ. Ti nisi u tom kolu, a to je tvoja glava među njima na stolu. Oni ne zove razgovor, a sude. Tvoja glava je ruka. Šta je sad palo na vadu? Ne znaš, ne vidiš, ne čuješ.
Sve se to radi u mraku. Oni ne paze da se o Boga ne ogreše. Ale se ne vidi preko prepune trpeze. Šta misliš? Možda postoji neka druga pravda. Pa ono što ti se ovde ne da. Daje ti se na nekom drugom mestu. Onako kako zamišljaš. Oni ne znaju da je sudija u kolevci. Mozak će da im se zamrsi kada vide kome su sudili. Jelica kneginja, kad se rodila, imala je sve mogućnosti da bude srećna. Ćerka Ratka Nemanjića, potomka Vukana Nemanjića, Stefana Nemanje, izuzetna žena, izuzetna talent, lepote, karaktera. Kad je ugledala kneza Lazara, znala je da će biti njegova žena. Bili su miljenici na dvoru cara Dušana i carice Jelene. Dvoje iz plemenitog roda, lepi, pametni. Kada je Dušan preminuo, kada su počele borbe za presto, vrlo brzo Lazar uspeva da se nametne kao knez i vođa srpskog naroda. Dobio je 8 dece, 5 kćeri, izuzetne lepote kao njihova majka i 3 sinova. Međutim, znate, život nas ponekad iznenadi takvim okolnostima u kojima ne možemo da odbranimo ono što je naše, makoliko želeli. Nad Srbijom i Evropom u to vreme se nadvio oblak ratova i užasa koji dolazio sa juga. Otomansko carstvo je rešilo da osvoji Evropu, jednu za drugu zemlju. Na njenom putu bila je Srbija. Kao što znate, Lazar odlučuje da se pojavi na taj boj na Kosovu i nisam rekla da je kneginja Milica bila ćerka čoveka koji je u narodu bio poznat kao Jug Bogdan. Dakle, svi njeni odlaze na Kosovo i mama Bog se vratio sa Kosova. Ona sa maloletnom decom mora da pretrpi ne samo bol usred strašnih gubitaka koje je podnela, emotivnih. Ona mora da odbrani svoju zemlju, mora da odbrani Srbiju, mora da odbrani presto i da ne dozvoli da nekom njenom sinu Stefanu Lazareviću
Lazareviću, znači osnivaču ovog divnog grada Beograda, preotme presto. Ugari sa severa takođe kidišu na Srbiju, koja već polako počinje da pada u vazalni odnos i ona mora da se odluči kome će se prikloniti carstvo. Ona odlučuje da, zapravo njena pozicija je bila takva, odlučuje da se prikloni Bajazitu. Bajazit je primetio njenu najmlađu ćerku, Oliveru, i želio za ženu. Olivera u tom trenutku ima 16 godina. Pošto u to vreme brak bio od državnog značaja, o tome nije odlučivala samo ona, kao njena majka, nego i savjet, državni savjet. I oni odlučuju da je za Srbiju najbolje da se Olivera uda za ubicu svog oca, Bajazita I. Narod je bio svestan njene žrtve. Kada su je pratili na taj put, posuli su put ružama. Ne mogu da pretpostavim kako se Milica u tom momentu osjećala, verovatno kao hasenagjenica. Odvode je dete, ona mora da pristane na to, žrtvuje svoju ćerku. Međutim, kazalo se da je to u tom momentu bio dobar politički potez. Zahvaljujući tome, ona je ubila vreme dok njen najstariji sin nije stasao da uzme presto. Sa druge strane, njena ćerka se pokazala kao odličan diplomata i oni uspevaju, postala je miljenica sultana Bajazita I, oni uspevaju da, osim tih privilegija, za Srbiju dovedu i nešto što je njega zbunilo kad su ona njemu tražili, mošti Svete Petrke. I tako su mošti Svete Petrke, kao što znate, prenete ovde na Kalemegdan. Narod ih je u Kruševcu dočekao sa velikim veseljem. Milica, kada se smirila i kada je njen sin sreo na presto, otišla je da se zamonaši i postala je Jevgenija, monaškinja. Kasnije ona dobija i veliku schimu i postaje Efrosija. Na mestu gde je prvi put ugledala svoju ljubav, svog kneza Lazara, podigla je manastir u Bosni. Posle ove priče nastupaju sa jednom možda drugačijom i vedrijom kompozicijom Jelena i Jovana Volini Zlata.
Draga mama, snovi se ne ispunjavaju, šta da radim? Život protiče iza ugla u kafani, bez moje dozvole. Toče ljubavi, gostoprimstvo i alkoholne napitke. Na ulici su klinci premazani želeom. Pohlebno hvataju se životom, med teče tuđe gace. A u jednom dvorištu ponestaje topline sunca i dolaze vreme zebnje. Pišem mami pesmu u pidžami. Draga mama, nisi mi ništa govorila o poskupljenju struje, o nemanju krova nad glavom, o ostavljanju bez razloga, ko će zauvek boleti. Nisi mi govorila ni o tvrdoglavosti koja lomi dušu o staklo, koja zamagljuje vidike. Sve sam to naučila sama, draga mama. I sada znam. Ali mislim da više nikada neću dobijati peticu za ovo znanje. Piše mami pesmu u pidžami. Draga mama, strašna sam sama. Ne pomaže ni jesen više, ne pomaže ni miris hleba. Nešto mi treba na što mogu ostati, osloniti se i malo zaspati. Idem da sanjam. Možda uhvatim u mrežu malo zlatnog mira i čoveka od kret papira i nešto radosti. Piše mami pesmu u pidžami. Draga mama, laku noć. Hvala i za ove suze katarzične su. Sledeća naša žena koju želim da predstavim je Olivera Zarević, koja se pojavila u prethodnoj priči. Olivera je morala da podnese tu veliku žrtvu, da se žrtvuje za otadžbinu. Olivera je bila plava žena slovenske, najčistije, najlepše lepote. Imala je dara za diplomatiju, imala je dara za pisanje, kao i njen brat, kao i njena mama, kao i njena majka, neginja Milica, ali očito da je imala dara i da zavede čoveka koji je bio vrlo lakovit, vrlo osoran. Čovek koji je u tom momentu imao gotovo apsolutnu vlast i apsolutnu moć. Sultan koji je prvi ubio svog brata i tako je u Otomanskom carstvu započeo tradiciju bratoubica. Već je imao 4 žene, ili imao 3, Olivera bila 4.
U svakom slučaju, Olivera dolazi u njegov harem, a znate kako su surovi zakoni vladali u svakom haremu i koliko je tu spletki bilo, koliko je bilo intriga. Ona dolazi kao djevojčica od 16 godina. Njen položaj nije nimalo lak. Međutim, vremenom ne znam kako bilo dobro istražiti. Njena ličnost je zaista, kao i njene majke Milice, vrlo zanimljiva i zaista se radilo o nekim snažnim karakterima, s obzirom na to u kakve su prilike, odnosno neprilike bile stavljene. Dakle, Olivera uspela da do te mere bude draga Bajazitu, da je on vodi na svim svojim pohodima. Dakle, ona je bila žena koja je bila izdvojena iz harema kao njegova prva žena koju on najviše volio i poštovao. Jednom od tih pohoda vojnih on biva zarobljen od Tatara, a zajedno sa njim i ona. Po nekim istorijskim izvorima bili su vrlo nehumano tretirani i kažu da bi on podneo to da nije i Olivera bila izložena različitim poniženjima i on se ubija u zatvoru. Njen brat, koji je bio jako poštovan kao vitez u to vreme, uspeva da izbavi Oliveru, dakle Despot Stefan Lazarević, uspeva da izbavi Oliveru iz tog zatvora i ona se vraća u Srbiju, pomaže bratu u diplomatskoj aktivnosti. Njihova rođena sestra Jelena Balšić, takođe vrlo uticajna na evropskim dvorovima sa sedištem u Dubrovniku, prihvata svoju sestru, ona ostaje naravno neudata do kraja života, verna, ne Bajazitu, nego verna svojoj predstavi dame i ona dobija to ime dama, gospa, i zajedno sa svojim bratom i sa svojom sestrom Jelenom uspeva da sačuva ugled i ime i Nemanjića, odnosno Lazarevića, i svoje tada već vazalne domovine Srbije. Devojke, izvolite.
Besna sam. Danas sam strašno besna. I nema mi pomoći niti leka, toliko sam besna. Besna sam na sve moje u kući, na sav posao što me čeka. I na komšinicu što nije svesna da je bolje da dođe sutra. I na sve one sa interneta. I na sve one što mi zavrče telefonom od ranog jutra. Dan kako ide, sve mi je ljući. Sad bih glad mogla sa onima što krče one sirote kedrove šume, ko da su one prava meta. Besna sam. Tako sam danas opako besna, da bi se mogla potući sa pola sveta i pobediti sve odreda, ovako kakva sam, puna jeda. Za sve ostalo nepodesna, koliko sam besna. Danas sam tako besna na sve i svakog oko mene. Tako mi nekad sve kobre prene. Pa besnim u sebi, jer drugde debi. Besna sam. O stvarno, nije da mi se čini. Razbesnala sam se svom strahotom. Na sve i svakog u okolini. Besnina poštara što ne donosi ono što treba u paketu. I na gužvu na ulici, i na crveno na raskrsnici, i na onog što na ćošku prosi, i na onog što pamflete nosi pa deli svetu, i na nasmejane prodavačice, i zamajane vaspitačice, i na one što niti dišu, niti mirišu, ali i na kišu, i na ceo grad, i na sve u njemu ljude, pa šta bude, i što mi je zakazala noga desna, i što sam na levu nogu ustala. Besna sam, danas sam besna. Na sve geografske širine, na sve od Vancouvera pa do Beograda i opet nazad preko Kine. Na sve njihove laži, zavijene suštine. Na sve one što žive mirnim životom, verujući da su čisti svi na listi. I na one što ih ništa loše ne snađe, što ne znaju za beznađe, što ne znaju za bedu. I imaju šta da jedu, imaju svoje streje, a ne tamo neke katakombe, što ih radijator greje. I što ne znaju šta su bombe. Besna sam. Tako sam brisno besna da me prosto iznutra grebe. A najviše od svega sam besna na samu sebe. Što sada jurcam kao kometa beskrajnim svemirom interneta i što tražim da li ću igde išta da nađem što može da razbije mrak. Makar i mali, najmanji zrak. Ali ništa. Ali baš ništa. A da li se sprema? Ne znam. Ali za sad ničeg ne. Za sad to svetlo ko da se stidi. I
svi su dani jednako dugi. A ja sam besna, očajno besna. Najviše od svega sam besna što sam se bila sama zbog toga. Ja, kao i mnogi drugi, ogrezli u istom sivom talogu. Što sam do sada samo ćutala. Znam da sam kriva dok sam živa. Ali šta sad mogu? Šta sad mogu? Sad razaznajem i drvo i šumu. Ali jednom sam postala vrlo svesna. Iako sad mnogo jasnije vidim. Ja previše odmakao na svom drumu. Koža mi je moja postala tesna. Ali ja još samo mogu da budem besna. Zato sam besna. Stigli smo do naše treće žene koju ćemo predstaviti, žene kroz epohe. Stigli smo do 19. veka. Dakle, u 19. veku, početkom 19. veka, nadziru se zraci slobode u opustošenoj Srbiji. Nema škola, nema bolnica, nema kulture, nema puteva. Vlada jedan mrak, ali velika nada. I Srbi iz okolnih zemalja u Austro-Ugrskoj gledaju u toj svojoj matici napaćenoj, ali oslobođenoj, gledaju kako da je pomogu. Jedna od tih osoba koja je volela svoju maticu, svoju otadžbinu Srbiju, iako nije bila rođena ovde, je bila Katarina Ivanović. Katarina Ivanović. To je bila devojka iz imućne porodice, čiji su roditelji imali sluha da prepoznaju njene talente i darove i u vreme kada nije bilo tako uobičajeno da devojčice budu da pohađaju neke škole, ona je poslata da uči slikarstvo jer je prepoznat njen veliki talent slikarski. I ona odlazi u Peštu i tamo kreće da uči slikarstvo i jedna od prvih njenih slika, vrlo značajnih, je bila slika autoportret. I taman u tom zamahu njenog napretka njeni roditelji umiru. Jedan i drugi. Ona ostaje sama, bez nekih velikih sredstava za život i bilo je sada pitanje šta će biti ne samo sa njenom karijerom, nego šta će biti sa njom. I ovo je zanimljivo, zato sam izabrala ove 4 žene. To su žene, sve četiri su bile stavljene na neki ispit životni. Pazite, to je vrlo zanimljivo. Sve 4 su uspele. Sada je pitanje, da li je to bio stice okolnosti zašto su one uspele? Ili su prilike bile takve da ih nateraju da uspeju? I ako povežemo to sa našim životima, njihove biografije, onda se postavlja i nama pitanje kada mi možemo da uspemo i koje okolnosti nas teraju da uspemo, a koje okolnosti nas uspavljaju. I znate što je zanimljivo? Sve okolnosti koje su na
pogled, teške, neprebrodive, egzistencijalno, sa egzistencijalnim prelomom, bilo da je to rat, bilo da je to odluka da vas neko prisilno uda, ili kao u slučaju Katarine Ivanović, da vam vaša najveća podrška, a to su roditelji, umru oboje u kratkom periodu. I Katarina Ivanović, i vidite, sve tri žene su donele odluku da, odnosno, što bi Nietzsche rekao, što me nije ubilo, učinilo me jačim, one su donele odluku da uspeju, uspele su. Ali zašto? Zato što nisu živele za sebe i svoj konformizam, nisu bile sebične, nisu živele da bi sebi ugađali, nisu živele čak ni sa svoje karijere, iako je Katarina Ivanović imala zavidnu karijeru, jer se kasnije usavršavala u Beču, našli meceni koji su stali iza nje, u Beču, Minhenu, uspostavila odnose ovde u Srbiji sa pre svega izvesnim Simom Milutinovićem Sarajlijom, koji u tom trenutku bio jako uticajan, i blizak dvoru Enovića. Dakle, ona je živela za to da pomogne svoje otadžbini. Katarina Ivanović je, ne znam da li znate, zaslužna za otvaranje Narodnog muzeja Srbije. Katarina Ivanović je naslikala jedno od najznačajnijih kapitalnih slika osvajanja Beograda, koji se nalazi u Narodnom muzeju Beograda. Ona je poklonila 15 svojih izuzetnih radova. Iz tog razloga ona je umrla u 19. veku, međutim, poštovaoci dela Katarine Ivanović, Društvo prijatelja Narodnog muzeja, na njihovu inicijativu mi dobijamo mogućnost da možemo i da posetimo u Aleji zaslužnih građana. Njeni posmrtni ostaci su preneti ovde na Novom grobu u Beogradu i Katarina Ivanović je zaista zaslužila da bude u Aleji zaslužnih građana. Tako da evo, to je naša treća žena koju sam želela predstavim, a mi idemo dalje sa programom Adriana i Ne zaljubljuj se u ženu pročita. Izvolite. Ne zaljubljuj se u ženu koja čita, u ženu koja osjeća preko svaku nežnu, u ženu koja piše. Ne zaljubljuj se u obrazovnu ženu, onu koja razmišlja. Ne zaljubljuj se u ženu koja je u iluzijama, luckasta. Ne zaljubljuj se u ženu koja je gutova, koja osjeća ogroman užas zbog nepravde. Ili ženu koja je lepa, bez obzira na crte lice ili tela. Ne zaljubljuj se u žene koje vole poeziju, ukanije se, tako su najopasnije. Ili on koja provodi pola sata analizirajući neku umetničku sliku. Žena koja ne može živjeti bez muzike. Ne
Zaljubljuj se u ženu koja je intenzivna, snažna, buntovna, lucidna, nedolična. Ne zaljubi se u takvu ženu. Jer ako se zaljubiš, volila ona tebe ili ne, bila ona s tobom ili ne, nikad nećeš moći natrag. Nikad. Marinu Kasalo i Adriana Izolini.
žamor ljudi u prolazu. Jer mene su pronašli među njima. A ne diše. Ne diše više. Budi reč, nečujno izgovorena, izgubljeni znak nepoznate ulice. Jer meni su usne razumom zatvorili. Ne dišem. Ne dišem više. Budi zrno peska što beži kroz prste. Odraz svega što vidiš u vodi. Jer meni su visine bile lanci. Ne letim. Ne letim više. Budi sve što ja nikada biti neću. Začuđeno lice pred kipom anđela. Jer još me samo ti osjećaš. I niko. Baš niko više. Evo, polako se približavamo kraju. Četvrta žena koju želim da predstavim je čuvena Isidora Sekulić. Neko je rekao da je to žena za koju je najviše ljudi čulo, ali je najmanje čitalo. I to je zaista tačno. Isidora Sekulić je bila žena koja je preživala 2 balkanska rata i 2 svetska rata. Živela je u takođe vrlo turbulentnim vremenima. Radilo se o devojčici kada je stasavala, koja je takođe od svojih roditelja, pre svega od oca, bila prepoznata kao dete za koga bi bilo šteta ako devojčica ne dobije obrazovanje. I njen otac dolazi u Zemun iz Vojvodine i nastanjuje se tu zato što je tu bila jedna dobra vrhunska škola za devojčice. I tako Isidora uči, pored srpskog i nemačkog, uči i grčki jezik. Inače je to žena koja je znala 7 svetskih jezika. Bila je, dakle, njeno školovanje je išlo, kako bih rekla, da ne ulazimo u detalje, ali sve je bilo lako. Ona je završila matematiku vrlo lako, jezike, predavala je devojčicama jezike, matematiku u prvoj ženskoj gimnaziji u Zemunu, pa kasnije i na drugim mestima, ali ono što je tu ženu odvajalo od drugih žena, neko je rekao, ta čudna kombinacija njene ličnosti, strogoća, mudrost, opreznost, ali sa druge strane osetljivost i krhkost. To je bila neverovatna kombinacija i perfektno pisanje, tako da je ona, rekli su oni koji su je čitali, Jovan Skerlić, je nažalost bio čovjek koji je očito bio muški sujetan, pa je dao jednu ne baš tako laskavu kritiku, ali i on je priznavao da Isidora piše kao muškarac. Vidite taj kompliment. Ona piše kao muškarac. Isidora nije ulazila direktno u konflikte ni sa jednim muškarcem,
muškarcima i ta njena mudrost, jer je vrlo dobro znala da se nalazi u muškom svetu i sačuvala maga. Pazite koliko je sačuvala, to samo ona zna. Radilo se o ženi koja je bila izrazito skromna, upravo s tim velikim svojim intelektualnim sposobnostima. Ona je bila jako skromna žena, živala je na Topčideru u jednoj skromnoj kući gde je volela svoju baštu i pred kraj života imala je jednu lepu naviku da okuplja svoje prijatelje, između ostalih među tim ljudima je bio i Ivo Andrić, okupljala je svoje prijatelje i pravila je čajanke u petak, svakog četvrtka. Jedan jako lep način da okupate svoje prijatelji i da provedete vreme. Kada je bio Drugi svetski rat, bila je toliko siromašna da je skupljala drva po Košutnjaku, po Topčideru zapravo, a kažu da su deca kojima je davala časove iz jezika i matematike, pošto su je jako voleli, čekali da prođe voz koji prenosi ugalj, su skupljali rukicama taj ugalj i donosili njoj da se ogreje, jer je volela da piše, nije mogla da piše od te silne hladnoće. I donosili, kažu, svakom svom u nekoj maloj šerpici, ono što su i mami spremile, pa su delili sa njom. Dakle, tako Isidora pronala Drugi svetski rat. U Prvom svetskom ratu mu se prijavila da bude ne bolničarka, ne na prvim linijama frontu kao Nadežda Petrović, ali je isto našla svoju ulogu. Udavala se svega jedanput za čoveka iz Poljske, međutim, on je vrlo brzo, dakle, onda su kratko bili u braku, stradao u vozu nekim čudnim sticam okolnosti i onda se iz Norveške vraća i piše tu čuvenu knjigu Pismo iz Norveške, upoznaje njihovu kulturu, pokušava, su neki optuživali da je premalo kao Skerlić nacionalista pre Drugog svetskog rata, a onda je Milan Đilas optužio da je preveliki nacionalista. Tako da je ona zapravo bila žena koja je stalno morala da balansira između nekakvih mainstream politika, jel? U svakom slučaju, ona je postala prva žena akademik od nas. Verujem da ni to nije bilo tako lako, ona je uspela u tome. Umrla je tiho, dostojanstveno. Njen zahtev je bio da se ne drže nikakve goverancije, da sveštenika za to vreme, 1958. doće da održi apelo, da kaže Oče naš, da ne bude ničega obveznog, međutim, s obzirom da je uživala veliki ugled među svojim prijateljima, književnicima, akademicima i običnog naroda, njena zaknada je bila veličanstvena. Ona i sada, njen spomenik se nalazi na Topčideru, dakle u našoj neposrednoj blizini, možemo da kažemo da smo imali veliku privilegiju čast da jedna takva žena ima među nama. Sada mi nastavljamo sa programom Lavica, Jelena Jovan, izvolite.
rađena po modnoj meri. Ali kad im pokušam objasniti, oni misle da lažem. Kažem, to je u dometu mojih ruku, širini mojih bedara, mojih koraka. Ja sam žena. Fenomenalna žena. To sam ja. I sami muškarci pitali su se šta u mene vide. Kad im pokušam objasniti, oni da li tvrde da ne vide? Kažem, to je klub mojih leđa. U radosti, u mojim stopalima. Ja sam žena. Fenomenalna žena, to sam ja. Sada razumete zašto mi glava nije povijena. Ja ulazim u sobu, smirena koliko želiš, a spram muškarca ljudi stoje ili padnu ničice. Onda se sjata od mene, košnica osa. Kaže, to je u zaboru mojih usana, pad mojih koraka, bljesak mojih zuba. Ja sam žena. Fenomenalna žena, to sam ja. Znate šta? Potrebi za mojom brigom, grandioznosti mog stila. Ja sam žena. Fenomenalna žena. To sam ja.